ako me ko ovo čuje, želim srećan Božić. Taj Božić, naš Božić. Pravoslavni Božić. Naš lepi Božić. Prosto, nekad je toliko lepo na Božić da čoveku prosto sve nekako teško siđe sa srca, čudan je taj doživlje. Božić, da, Božić kao praznik, koji je u stvari neka prava nova godina, najverovatnije. Uopšte se ne slažem s ovim kalendarima koji tamo, jedna nova godina, druga nova godina, jedan je julijanski, jedan je gregorijanski, jedan je latinski, drugi je katolički, tako da, kako da kažem, što bismo mi poštovali taj kalendar. Imamo ovaj vizantijski, ali kako bilo da bilo, Božić pada u stvari u nedelju uvek, zapravo u nedelju kad padne večer. Božić je prava nova godina, jer Božić nije ovo kako su prikazivale stare etnološke emisije na RTS-u, neka nakarada koja tu skače, neka deca koja ne znaju što blesave se, nešto nemaju pojma, tako dalje. Ne, naš Božić je simbolisan po Laženiku. Božić se predstavlja u praotačkoj veri kao malo dete koje nosi zeleni plašt, koji je iznutar zlatan. I on simboliše tu novu godinu. Tu je zlat simbol života. Ne samo to zelenilo. Da, za neupućene još uvek Božić je zapravo staro-otački praznik koji smo praznovali pre nego što smo bili hrišćani. Jesu hrišćani napravili od Božića njihov praznik i smislili da je tada rođen Isus Hrist, ali to je jedna ofanzivna varijanta hrišćanstva u kome se proteruje praotačka vera, kao što je to na mnogo mesta urađeno. I kao to je sinkretizam koji hrišćanski čistunci zapravo ne podnose, preziru ga i misle da samo ako su na, da kažemo, u jerusalimskom raspoloženju, onda su ispravni, a sve ostalo je u stvari nešto, neko neznanje, slepoća, tako dalje, bez ikakvog podaštavanja vere, množimo sebe sa nulom, kada je u pitanju vreme pre hrišćansko, a nismo bili nula. I ime svoje nosimo iz tog doba. I slavu nosimo iz tog doba. Iako su sveci drugačiji bili. I evo, kažem, nosimo i Božić. I to nije jedina stvar. Koleda, kraljice, lazarice, svako paljenje vatri, preskakanje i ostalo. Svi naši običaji koji su zapravo zamrli u ovim gradovima su oličenje naše vere. Zamenili su ih neki drugi koji nisu došli pri sebi k svesti. Koliko god volimo i svoju veru i ostalo, ovu hrišćansku, toliko treba da budemo svesti, ne treba da budemo ludi ako smo hrišćani. Da je hrišćanstvo uzelo taj praznik, nekako prisvojilo ga kako bi se protirala upravo vera sa tog dana, ta stara vera protačka, taj Božić bata koga smo sačuvali na neki način, koji zapravo tu treba da nam bude taj sočelnik, taj koji donosi darove i sočelnik, zanimljivo na ruskom, to suočavanje neko izgleda, tako zvuči, nisam siguran zapravo. I svo to veselje koje zapravo najavljuje na novi ciklični pokret i zapravo tu slučajnost našeg života da živimo na planeti koja se okreće oko sunca i oko same sebe,
tamo precesira još po nešto, da zapravo imamo stalni osjećaj cikličnosti, jer planeta se onda okreće oko Sunca, jel, i onda se okreću i druge planete, i vreme je nekako zadato ciklično preko prirode. I tu je taj Božić koji najavljuje novi početak ciklusa, jel, koji je gde je zapravo neko doba, jel, tu posle januara, jel, ili u januaru, i biljke se sete da su žive ili im treba podrška da bi sačekali taj novi ciklus. Ovaj. Znamo da su bili drugačiji bogovi kad je u pitanju setva, ali je ovaj Božić uvek bio Božić, tada je počinjala godina. Godina koja je imala 73 nedelje po 5 dana. Kako divno. 28 dana svaki mesec, jedan ima 29, ovih po 28 ima 12, 1 29, to je 365. Dakle, bilo je 13 meseci zapravo. I doista, onda nedelja koja ima 5 dana, jel, zato je sreda u sredi, jel, one na nekom drugom mestu, ovaj. I doista, ovaj, kad se setimo tog našeg malog Božića koji je Božić, on se javlja u deminutivu zato što je on malo dete, taj polaženik koji nam dolazi u kuću ujutru. Evo, meni su jutro zbili dvoje polaženika, dušnje su bili tako mali kako bi trebao da bude pravi polaženik ili Božić, ali su bili slatki bez obzira na to. Dakle, zaista on najavljuje život, kako god bilo, makar i ciklični taj oblik ovaj, u kome se jedno te isto smenjuje, što bi rekli deca, te jedno, te isto, te jedno, te isto, jel, to bi bila ta ciklična priča o vremenu, jel. Koju danas uglavnom svi prihvataju i odbacuju napredak ili pak nazadak, ali ne znam iz kog razloga, ovaj, izgleda ta priroda deluje na ljude, pa onda, mislim, pod prirodom ovde smatram ne ovog Boga pa kao prirodu, nego ovo što se danas smatra kao prirodom, pa se još i obožava, iako veze s Bogom nema, mislim na ovo kamenje, bilje i životinje, ovaj, rastinje neko, to, pa među njima eto i čovek, je, to bila priroda, jel? Iako čovek nije ništa prirodno, ali dobro sad, Bože moj, je bio čovek nešto nadprirodno i zato mu i vera nadprirodna, ova hrišćanska, ovaj, a ne prirodna. Uopšte mnogo je bolje što smo se izvukli malo iz ralja prirode, iako se nismo daleko od toga da smo se izvukli u potpunosti, ovaj, da ne priznajem snage prirode, ali dobro je da smo se malo izvukli, ovaj, zato čovjek, ne bi bilo čovjeka da smo potpuno prirodni, u prirodi nema inteligencije. To je, a i čovjek je pored ostalog inteligencije. Ovo je naš simbolički poredak jezika kojim govorimo. Taj poredak koji je ovaj, u svojoj promeni, u svom slamanju i menama, prosto ovaj, u ovom trenutku izgleda tako kao da se ruši svako merilo i da zapravo poredka nema. Pa evo tako, ovaj, jedni slave jedan Božić, drugi slave drugi Božić, svi su obezboženi, a slave Božić pretvarajući se kako su Bog zna kakvi uverni. Ovaj, a ne znaju ni šta simboliše, ovaj, i uopšte ovaj, u cikličnom razumevanju vremena ta ideja te klice koja će da isklija ovaj, u novoj godini je u stvari nešto što se zapravo posmatra jednostrano i namerno se posmatra jednostrano, a ne kao puko kruženje koje čovjek ne bi znao zašto se uopšte odvija, jel? Eto da nije tog prirodnog usuda, jer znamo da ima planeta koja se ne okreće oko sebe, koje su uvek istom stranom okrenute Suncu. Naravno, ne samo planete. Bilo kako bilo, Božić u svakom slučaju najavljuje nešto dobro, pa bilo da je ono nešto prirodno, bilo da je ono nešto nadprirodno, kao što je u hrišćanstvu, ovaj, jel, da je u svet došao Boži sin, jel, to sad. Ne bih ja navodio nikako, bi trajao beskrajno navoditi mesta ili
Ali prosto, to je neka podrška onom čoveku koji je još deo prirode, kao treba mu ta podrška Božijeg sina, da bi postao čovek zapravo. To da ima jasan i čist osjećaj krivice kada je to potrebno i da ima osjećaj bezbrižnosti onda kada to može da bude. Ali je pošteno imati krivicu i priznati je takođe i pokajati se za krivicu. Sve su to procesi koje nam hrišćanstvo takođe nudi i koji su lepi, ali iako ovaj mali Bog koji se rodio, jel, koji je sam taj Isus, je prosto očaravajući. Čitava priča o njemu i njegovo najavljivanje su veoma zanimljivo je bilo kako bilo. Božić je, odnosno Nova godina, jer je u stvari možda najlepši praznik koji imamo i zapravo nije važno kad ga slavimo. O tome bismo mogli da se dogovorimo. Čitav kalendar bismo mogli da prebacimo i da ne priznajemo ovaj odvratni kalendar koji je potpuno glup. Ali dobro, možda je utoliko i zanimljiviji ukoliko je nelogičan, ukoliko ništa ne pada u isto vreme, pa onda nešto te čekamo vreme, ovamo, onamo, preračunavamo i ko je šta. Umesto ovog prekrasnog starog kalendara, u kome bi Božić padao na isti dan. I zapravo danas ne bi bio 7. januar, ili Sečko, nego je bio prvi Sečko. To je taj mesec u kome se u stvari ispraća ta stara godina. I taj badnjak koji simbolizuje odlazeću godinu, koja nam je to ostavila nešto. Da li možemo danas nešto da povežemo sa tim? Mir Božji, Hristos se rodi. Mir Božji. Mir. To je jedna od poruka. To je jedna od poruka. Iako Boži sin koji dolazi na zemlju, ovo već zatiče ljude koji govore, jel? Što je delo Božje, jer u početku beše reč. Da li je to sve ovo uopšte nekome značeno, već ste oslavili svi svoj Božić. Možete da se vratite svom bezbožništvu i nihilizmu koji vas tera da, eto, nekom potrebom čujete i ovu ludost koju vam pričam, pošto inače radite samo ono što vam je kobajagi korisno, jel? Ali ko bi bio lud da kritikuje eventualno ljude koji to slušaju? Ne, ne, nije to ideja, ljude. Moramo da branimo, ali sebe moramo da kritikujemo. I doista u samom sebi mogu da vidim mnoge grehe koje zapravo vrlo često zameram drugim ljudima. Čak i to što im se ne dam, osjećam krivicu za grešno razmišljanje. Ovo neko razmišljanje u kome smo zapali u ovaj svet. Nešto ne možemo da se izvučemo iz njega, jer prosto možemo samo verom da postojimo izvan ovog sveta dok smo u njemu, ali neke navike, neka običajnost koja nas već uvek sačeka u svetu, bez obzira kada i gde se rodili. Znate, to je ono, zna se kako se radi ovo, zna se kako se jede, zna se kako se jebe, zna se kako se trči, zna se kako se radi i svi kobajagi, to je ta običajnost, odnosno moral je ga svakodnevno. I onda kad pogledamo taj svakodnevni moral i pitamo da li tu prebiva nekakav mir, vrlo ga teško nalazimo ako izađemo izvan sobstvene ličnosti, a najčešće u sobstvene ličnosti ne nalazimo nikakav mir. Jer
prosto nam okolnosti nekako izgleda ne dozvoljavaju. Ipak, i zato služi praznik, da bi napravio taj predah, da bi čovjek se malo odmaknuo od svojih svakodnevnih misli, jel? I pokušao da svesno dosegne neku ideju o transcendenciji, nečemu onostranom, nečemu boljem od ovoga u čemu se nalazimo, ili barim da prepozna svoje mogućnosti o tome kako bolji može da bude. Pa ste bolji, bolji. U tom smislu Božić bi mogao da bude poziv na to nalikovanje, kako glasi Platonova definicija filozofije, taj homoiosis theo katetodinoton, ili nalikovanje čoveka Bogu, koliko je to čoveku moguće. Znači, ne ponesi se čoveče u svom nalikovanju, imaš precizne principe, možda si se setio nekih, recimo, kao kategorički imperativ, jel? Ponašaj se tako da svaki tvoj čin bude, može da bude jedan član opšteg zakonodavstva, drugim rečima univerzalizacija, delaj onako kako bi morali da delaju drugi. I onda kažu, ne, mi to guši individualnost, mi ćemo sada da budemo drugačiji, mi ćemo da budemo prosto poročni, jel? Em što smo svesni da smo slabi, em se ne stidimo toga što smo slabi i što više ničim se ne branimo od svojih slabosti, nego podležemo iskušenjima onako kako ona dolaze. A to i pripada moralu. Etici pripada to da ne dozvolimo sebi da podležemo iskušenjima. Nekada treba, da, to smo i ranije govorili, stvarno su dosadni ovi što stalno moralno padaju i nije ih sramota da ponovo ustaju. Jer o tome je reč. Tako da, a Božić bi trebao da probudi tu neku dobrotu u nama i što više razumevanje ljudi, pa barem na osnovu naših slabosti. U tom smislu da se oni razumeju, a ne opravdavaju. Jer kad vidimo sopstvene slabosti, onda vrlo često ako o njima razmislimo, možemo da vidimo i drugačije slabosti koje možda nisu naše, nego su nečije tuđe, ali... A povrh svega imamo i tu ljudsku istoriju koja je zajednička, jel, za neke narode, jel, i onda... U našoj okolini i u svakoj okolini u kojoj smo se rodili prebiva već jedna određena moralnost određenog tipa, jel? Kod nas na jedan način, među ovim odvratnim švabama, Amerikancima i svim dojčarima ovog sveta, nešto sasvim drugo. Taj nihilizam je zapravo pobedio i svako ko zamišlja da su Šveđani, Norvežani, Nemci, Finci, Danci i tako dalje, ikada ozbiljno hristijanizovani, to nije u velikoj zabludi, možda još i neki južni Nemci, Austrijanci i tako to, ali ovo severno u Nemačkoj, dakle, Jiti, Angli, Sasi i ostala bagra koja je, mislim, takođe to troje su osnovali i Englesku dok im nije došao gospodin Norman, osvajač u 11. veku, jel? Inače bi, jel, Engleska govorila francuske, mislim, dobro, to nije bitno, dakle, da se pripozove ta unutarnje osjećanje, razumevanja i onda ne toliko dobrote koliko, što bi Hrvati rekli, mislim, koji Hrvati, ali ajde, sućuti u tom razumevanju, dubokom saosjećanju i nadi da se može, neka slabost sobstvena ispraviti. Da, znači to ove karakterne slabosti kao je, za kojeg i naš stari dobri đavolak Heraklit kazao, kaže, karakter je čoveku sudbina. I doista, evo, stano vidimo, ja sam ovakav, ja sam onakav, ti ne samo da si takav, nego i ja vidim kakav si još i tebi se sve to sviđa. Ideja građenja karaktera je u stvari rad na sebi, da kažemo, samoobdelavanje je u stvari nosilo ideju harmonije, jer se ljudima zapravo od uma činilo da je glupo i ružno da ljudi budu građeni kao gromadne planine, to jest kao nekakve raseline kopna, mešanja kopna i tako dalje, negde gde suprotnosti leže
kao u nesvesnom, potpuno, potpuno nesvesna, jel, jedna pored druge, bez ikakve brige da se, da se one usklade, jel. To navodno neprotivrečenje samom sebi, o kome vrlo često pričamo, zapravo vrlo već plitko ispod prvih reči, a zapravo vrlo duboko u nesvesnom nosi tu osobinu da protivrečnosti i suprotnosti leže mirno. Jel? On je recimo heroj na ruskom ratištu, odnosno, jel, u ovom ratu, ali kad dođe kući, onda je papuča. Zanimljivo. I to nije još toliko strano, to još i može da se ispovedi u harmoniji, ali čovjek koji navodno se izdaje kao neko ko želi ljudima dobro, našto voli da im pomaže, zapravo im pije krv, i zapravo jedino sebi nabacuje ego, i on je ta gromadna planina, on sve što radi, radi iz pogrešnog razloga. Sjećam se jedne gospođe koja, neće ovo slušati sigurno, a i da sluša, baš bi me bilo briga, koja je želela da napiše dobru knjigu. Kaže, hoće napiše dobru knjigu. Ja kažem, ja? Kaže, da. Tako čudno. Kaže, na šta je čudno? Ja kažem, pa čudno je želja, želiti napisati dobru knjigu. Delo je kao da želi čovjek da pojede sarmu ili da ode na skijanje, na Kopaonik ili tako negde. Želim da napišem dobru knjigu. Zašto želiš? Šta želiš ljudima da kažeš? Pa ne znam, ali želim da napišem dobru knjigu. Pa koji ti kurac dobra knjiga? Ne, to su te stvari, sitnice koje zapravo, do kojih čovjek relativno lako dolazi ako ostane sam sa sobom. Iako stane sebe da preispituje, to je ono čega se ljudi najviše boje i tako dalje, a nešto nam sugeriše baš to. Ta pomešanost ovog cikličnog toka koji je, da kažemo, skoro tok neuroze, znate, da se ljudima koji su neurotični uvijek vraća ono što su zapravo od uvijek želeli da izbjegnu. Pa onda prizivaju sudbinu kako je kriva. Ti koji bacaju problem kroz vrata, a oni se vraćaju kroz prozor. Tu je ta nekakav početak koji je uvijek ljudska mogućnost tog započinjanja iz sebe, kao Božić što započinje novi ciklus u nekom širem kretanju za koje još ne znamo da li je ciklično ili nije. Prosto vidimo da u istoriji ima i uspona i padova. Gde je nekima uspon, drugima je pad. Neki germanski heroji su zapravo naši dušmani, najgori. Oni misle obrnuto. No duše, tamo već zaista nema misli. To su samo koprene reči koje treba samo da izazovu nekakav efekat u njenju koje je njihovo, koji samo besvesno na određeni način. A taj način ima mnogo veze sa ubijenjem. Dakle, Božiću treba takve stvari odbaciti i pokušati onom samokritikom koja je interesantnija od kritike doći do razumevanja ljudi i onda do nekakve bliskosti koja transcendira tu našu, da kažemo, duhovnu samoću, samoprisustva jedinog samu u sebi. To je kod ljudi koji se lepo vole prisutno. Neki to nazivaju onako bezbožnički uzajemno razumevanje, ali i kao uzajemno razumevanje ona je najčešće u takvoj ljubavi i u ljubavi uopšte je gotovo nesvesno. I ako treba da se osvesti, onda je još bolje, zato što
onda postoji onaj kamen na koji čovjek može da se osloni i zaista je nekakav napredak, ontološki napredak u svetu kada i na to nas Božić posjeća, da taj život nije moj jedino život. Nije život kao takav. Ono što je potpuno, da kažemo, što je plod prirode i što je čudo, koje teško da ćemo skorije dobu objasniti. Šta god ovi drugovi genetičari pričali. To što mogu da naprave pacova sa ljudskim uvetom na leđima ne znači da razumeju sve što zapravo treba od osnovnih stvari da se razume. Bože moj, biti dobar prema nekome, osjećati sreću zbog nekoga. Znam još jednu osobu koja sigurno ovo neće slušati i koja je živjela u veoma teškoj situaciji, onda joj se desilo nešto. Moje je bilo da se s njom družim dok se nešto dobro ne dogodi, da budem tu. Prosto sam osjećao da to treba da uradim, ne znam zašto. Vratno zašto je moj život bio uvek, nemoj da kažem srećniji, ali jednostavniji, lakši. Kad čovjek se osvrne oko sebe, onda kad vidi da moj život bio lakši, mora da ostane neku vrstu dobrote da drugima učini da im život bude lakši. Postoje to nešto nekako ljudski. Ali eto, da ne dužimo dalje ovom prazničnom večeri, kad svima srećan Božić i sutra kad budete ovo čuli ili preksutra kad već nešto postavi, osjećajte se bolje, ali uzmite malo vremena za sebe i zaključite. Danas sutra je ženski Božić, takozvani, i za vas je prilika već koliko od ponoći da dođete k sebi i